radimo ljudi, žurnal počinje. Čekaj bre, nemam kartu. Imam ja, dođem. Pošto? Za tebe, som i po. Ej bre, tako skupi si. Dobar je film, ima gole ribe koliko voliš. Ajde se 12 glava. Dobro, daj. Prši! Ja, ljudi, kakav prizor. Tata i sin. Gdje je ovdje sve kao sunce, mu Bože? Vadi karti. Vadi karti kad govorim. Sve vadi. Čuješ te govorim, nemoj da ti stresa mi skače. Brzo! Yes.